Grad Pirot je u ovoj godini za različito davanje oblasti poljoprivrede izdvojio 56 miliona dinara. Subvencije se dele u 9 različitih kategorija. To su sektor mleka, mesa, voća, povrća, grožđa i cveća, zatim sektor useva, sektor pčelarstva, proizvodnja konzumnih jaja, podrška preradi na gazdinstvima, osiguranje životinja, useva i plodova i veštačko osemenjavanje goveda. Budžet se izvršava dobro. Mi smo za april mesec imali 54 zahteva od 54 naših korisnika, isplatili smo 7,5 miliona dinara. Sada smo produžili malo, da vizi vaši gledalci znaju, mi primamo zahteve od 1. do 5. ali zbog prvomajskih praznika sad smo do ponedeljka produžili do 8. i očekujemo da i nadalje, da kao i prošle godine, mi smo već u novembru mesecu već isplatili ceo budžet za prošlu godinu. Kako je sad krenulo, verovatno će biti isto, i meni je drago da se više poljoprivrednih proizvođača konkurišu za subvencije kod nas. U Pirotu će 9 pojedinaca dobiti pomoć opremi za plasteničku proizvodnju na osnovu sporazuma između grada Pirota i nemačke organizacije ASB u sklopu projekta stabilizacije i prevencija sukoba kroz promociju zapošljavanja i bolje socijalne usluge za ugrožene grupe na Zapadnom Balkanu. Predviđeno je ekonomsko osnaživanje pojedinaca. Plastenike će dobiti 9 korisnika. 8. mogu da se jave koji su zainteresovani u kancelariji broj 15 ovde kod nas u gradskoj upravi, dobit će isto sve obaveštenje i znači se. Meni je, znači, delimo 9, ne delimo mi, jednostavno postoji komisija od 3 člana, 2 člana su iz Nemačke ambasade i 1 član iz naše gradske uprave. Nemačka organizacija ASB je za ovaj projekat obezbedila 18.200 evra, a ostatak od 4.300 evra grad Pirot.